ste. Šta radiš? Ništa, evo, tek sam otvorio oči. Znači, teško ti da mi skuvaš kafu, jel? No, ne znam šta da mi radim. Što ne skuvaš ti? A kod njega je. Može li skuvaći ti? Sam 5 minuta, sam da malo ti dala. Ajde, to neću ti šolju taman, pa... Doće, otiće pa ću uzeti, ne skiraj se. Šta? Šolju. Imaš svoju šolju? Doneću ti ja. Pa imam svoju šolju, to ti kažem. A, pa donesi mi. Ti nećeš da odgovoriš, to ja vidim. Ha? Ja vidim da ti nećeš da odgovoriš, to je okej. Okay. A one me napadaju. Gle, Jordi me napada. Ma kak' to ne bude. Idiot. Hoćeš da ideš da skuvaš kafu u njoj, a ja i ona ćemo te čekati vam, moram. Oči me bole. Danas rođendan. Da, hvala dobro. Moramo uzeti korane pokupiti. Koliko?